Ja sam počeo da snimam malo. Ajde. Može. Pogledajte ovako prema meni, pa da budete. Može. Danas smo sazvali konferenciju za novinare od ispred kuće kako bismo obavestili kikinsku javnost da je od pre prilike sat vremena lista grupe građana Naša sela, naš grad zvanično odbijena za učešće na lokalnim izborima zakazanim za 24. april 2016. godine. Naime, mi smo u zakonskom roku 8. aprila predali našu izbornu listu sa 832 potpisa i sa planom da se na lokalnim izborima pojavimo sa dvotrećinskom listom. U toku dana Gradska izborna komisija nas je obavestila da su oni doneli zaključak po kome moramo da ispravimo određene nepravilnosti. Jedna od tih nepravilnosti je bila i su bili neki nedostaci u samom sporazumu o osnivanju grupe građana i mi smo te nedostatke juče u toku dana otklonili i problem je rešen. Međutim, drugi njihov zahtev je bio da danas treba sa tim novim sporazumom da uskladimo i sve spiskove birača koji su podržali našu listu i to tako što ćemo ponovo organizovati skupljanje najmanje 780 potpisa za ponovnu predaju lista, odnosno za otklanjanje tih nedostataka i to u roku od samo 48 sati. To je za nas bilo neshvatljivo da se tako nešto dešava i da nam tako nešto nalažu, jer to nije generalno praksa i rok je suviše kratak. I mi smo juče pre podne prvo pozvali više desetina naših ljudi koji su nam dali podršku na tim biračkim listama, da vidimo da li da uopšte uđemo u proces ponovnog prikupljanja tih potpisa. Međutim, ljudi su svi bili izričiti da ne žele da to ulazimo i da jednostavno da se time krši njihovo biračko pravo, pravo da budu birani, da budu izabrani, njihovo ustavno pravo, slobode građana i sve ostale norme koje važe u jednom slobodnom demokratskom društvu i jednostavno u dogovoru sa svima njima mi smo odlučili da pravdu potražimo sudskim putem. Ono što nas je takođe juče oduvratilo od skupljanja ponovnih potpisa, a to je opstrukcija od strane gradske uprave ovde, zato što smo u prepodnevnim časovima pokušali da dođemo do overivača, da eventualno zakažemo overu potpisa za juče i za danas. Međutim, uslužni centar nije radio, a vrata izborne komisije su bila zaključana. Tek negde u večernjim časovima, oko 17-18 časova, mene je pozvala predsjednica Gradske izborne komisije, gospođa Vojislava Tanskov, da me pita šta smo tražili, šta smo hteli toku prepodneva. To je zaista jedno nekorektno i nedolično ponašanje, zato što oni u izbornom ciklusu moraju da imaju dežurnog non stop, znači vrata moraju da su otključana i moraju da su dostupni svim učesnicima u izbornom ciklusu. S obzirom da smo tu izgubili više dragocenih sati u smislu pripreme za eventualno skupljanje potpisa za našu listu, mi smo sinoć u večernjim časovima odlučili da ipak ne idemo u proces ponovnog skupljanja glasova za podršku našoj listi, nego da idemo pravnim putem dalje, da tražimo pravdu da naša lista učestvuje na ovim lokalnim izborima. Pre otprilike sat vremena smo dobili i zvanično rešenje da smo odbijeni i da ne možemo da učestvujemo na ovim lokalnim izborima, bez obzira što smo mi, kažem, delimično ispunili njihove zahteve jer smo izmenili osnivački akt, ali nismo skupili potpise ono što su tražili od nas, a bilo je potrebno samo da se na obrascima koji su već potpisani od strane naših birača dodaju dve bukvalno reči, a to je grupa građana ispred naziva Naša sela, naš grad Vladislav Tomić. Mislimo da su ovim činom, da smo mi politički diskriminisani od strane Gradske izborne komisije, da je neko očigledno u gradu, odnosno gradskoj upravi naredio da se mi na ovakav način diskriminišemo i eliminišemo iz samog izbornog ciklusa. Nama je ostalo sada pravo da damo prigovor u roku od 24 časa na ovo njihovo rešenje i mi ćemo to u svakom slučaju učiniti, a ukoliko nam odbije prigovor, mi ćemo se u narednih nekoliko dana i žaliti Upravnom sudu sa
mogu vam reći, debelom, da se tako izrazim, dokumentacijom koju smo prikupili u zadnjih nekoliko dana, koja je vezana za nepravilnosti u radu same gradske izborne komisije i činjenici da se nikada, evo, i u ovom izbornom postupku, a nemamo informacije i ranije, da se negde desilo da je neko morao nanovo da skuplja potpise. Obično su to bile neke tehničke greške koje su otklanjene usput, ali očigledno kažem da je namera gradske uprave ovde u Kikindi da onemogući grupu građana Naša sela, naš grad, Ladislav Tomić, da učestvuje na ovim izborima. Razlog je sada već očigledan. Znači, oni se nas boje se našeg izbornog rezultata, boje se našeg uspeha koji je evidentan na lokalnim izborima. Našim uspehom bi sigurno bila ugrožena eventualna naredna vlast koju bi predvodila Srpska napredna stranka i to je sada jasno. Mi ćemo se takođe obratiti i nekim nevladinim organizacijama, misiji Evropske unije u Srbiji, zaštitniku za ljudska prava u Srbiji i jednostavno pokušat ćemo na sve načine da odbranimo pravdu i da odbranimo pre svega ustavna prava građana Kikinde, da imaju kao jednu od mogućnosti na izborima lokalnih zakazanih za 24. april grupu građana Naša sela, naš grad, kao u smislu opredeljenja za koga će glasati. Takođe mogu da kažem da ćemo mi verovatno od sutra početi sa nekim vidom protesta ovdje ispred gradske kuće. Naravno, svi Kikinđani će biti obavešteni o vidu i načinu tog protesta i mi evo već sada i pozivamo kada ti protesti počnu da nam se priključe i da i na takav način izvršimo pritisak na gradsku komisiju koja je u skladu sa zakonom i sa Ustavom i da znači svi građani Kikinde koji žele da glasaju za našu grupu građana to i mogu da učine 24. aprila. Hvala. Pa dobro, kad ste tu, možete... Šta jeste? Ajde, onda bi ne cijenite.